Milka Kalentić ima 90 godina. Svakoga dana je aktivna, a najviše vremena provodi u svom dvorištu okružena cvećem. Međutim, jedno se izdvaja po svojoj lepoti. Reč je o hortenziji, biljci koja ima raskošne i bogate cvetove različitih boja. Gajim jako dugo, još sam iz Zagreba donela, sad ih ima svugdje. Ja sam donela, tamo imam ujaka i onda sam donela u krompiru da ne uvenu felsera i jako lako se gaja. Nije ništa problema. I ogromne budu. Pre koliko godina je to bilo kad ste prvu doneli? A ja, pa ima 50 godina, da. I stalno se šošišaju i one u proleće opet krenu i tako da idu, jako su, zahvalne su. U dvorištu dominiraju cvetovi u rozi i ljubičastoj boji, a nekada je imala još šarenije žbunove. Imala sam i belu i crvenu, ima toga. Ima sad, ali sad ja da kupujem, ne, godine ne daju. Sad uglavnom imate samo ove ljubičaste roze? Ovo što imam da održavam i to je to. Jel se zastanu ljudi da pogledaju, jel se dive vašim hortenzijama? Pa da, traže uvek. Pa ja uvek imam pripremljene, odgajene za tako da im dam, poklonim. Ne, to nisam prodavala nikad. Pre više od 20 godina Milka je gajila i ruže i to na velikoj površini. Kako kaže, od uvijek je bila okružena cvećem koje je gajila, ali i prodavala. Tamo u njivi smo imali oko 17.000 tačno. To je bilo prijavljeno u Institut za šumarstvo, tako da su oni to kontrolisali i upućivali šta treba dalje i tako. Onda smo prodavali sadnice, a sad više to nema. Ipak, bez obzira na vaše godine, rekli ste mi 90 godine imate, ipak dosta cveće ima i sve da. Sami održavate. Pa samo, šta, to mi je zabava, šta bi drugo, ceo dan da sedim u kući, ne mogu. Pa moja mama je živjela 104 godine, u 104. je umrla, ali bolje išla od mene. Bez obzira na godine, stiže i da pokosi travu i zalije cveće. Iako ima pomoć, više voli sama da održava svoj vrt. Ako bi sedela jedan dan kad ne radim ništa, kad je praznik, onda sam bolesna. Onda sam trudna. Kad završite sve poslove, pretpostavljam da sednete na terasu i uživate u ovom da. Cveću. Pa da, to je to. Malo legnem nekad sad, inače pre nikad nisam legla. Ovdje jedna komšinica iz Beglice kaže, pa kad ti odmaraš? Preko meni je odmor tu. U bojama prelepih cvetova hortenzije Milka će uživati sve do kasne jeseni, kao i u pogledu na muškatle i petunije.